nego što najavim petu borbu, želeo bih da pozovem u ring jednog od prvih i najboljih MMA boraca u našoj zemlji, čoveka koji se u istom ovom ringu prošle godine oprostio, Dušan Čatkić! Crne Gore, koje gledamo prvi put kod nas. Ima 7 profi borbi, 4 pobjede i 3 poraza. Ovo je catchweight kategorija do 81 kg, a on je Radovan Rašo Vuković. Ponovo je sa mnom Ivan Đorđević i slede dve borbe u okviru mešovitih borilačkih veština ili kako volimo da kažemo MMA. Radovan Vuković, borac iz Crne Gore, ulazi u ring. Čuli smo 7 mečeva, 4 pobede i 3 poraza i radići borbu protiv Nenada Milanova. Ja se iskreno nadam da će ovaj meč potrajati malo više. MMA je vrlo neizvestan sport gde možemo da vidimo mnogo toga. Malo publika ostane uskraćena kada se neki meč ovako brzo završi, ali naravno sa druge strane voli publika da vidi atraktivne nakaute kao što se dogodi ovaj u prethodnom meču. Evo, možemo sad da prokomentarišemo, nismo ni stigli, sad ćemo imati priliku Guti Begaj koji stiže iz jednog fantastičnog tima, svi znamo ko je Crow Cup, koliko uspeha imao, jako dobro je odradio taj svoj ulaz. Meni je bilo vrlo interesantno kad sam video da je kontraš, znao sam odmah da se sprema ta noga koja je Mirko Filipović patentirao, što se kaže, i proslavio, boga mi, naše prostore, Hrvate pre svega, po tom čuvenom kiku njegovom, tako da mi interesantno bilo kad sam video njega da je kontrašao. Znao sam da će uslediti neki kik, ali nisam znao da će se baš tako brzo dogoditi. Da, nekako se sve dogodilo da je i protivnik naleteo na koleno, ovaj izveo koleno. Jeste, virag je, videlo se da je dosta kraći u distanci, da je niži, da mora da skraćuje distancu, ali očigledno da je Begaj neko ko zna da dobro oceni distancu, da dobro to kontroliše i očigledno da se sa njim odlično radi. Ko zna, možda i pulen Mirka Filipovića, zato što je kontraš, ako neko može da ga nauči, ako neko može da mu pokaže kako da radi te stvari, onda je definitivno to Mirko, koja je živa legenda što se tih stvari tiče. Sada će ovo biti jedan meč koji je vrlo interesantan. Imamo dva različita stila. Rašo Vuković je neko ko više prefera borbu u stojećem stavu, odnosno stand-up-a, sa druge strane Nenada Milanova koji je inače poznat kao neko ko je veoma, veoma snažan i momak koji je iskraćio dobro distancu, momak koji ruši, momak koji dobro radi rvanje i parterne kontrole, tako da sam siguran da će on i ovaj meč pokušati da prevede tamo gde je najbolje, a to je u parter, odnosno u onaj deo gde će njegovo hvatanje doći do izražaja. Vidjet ćemo da li će uspeti u tome, tako je, da li će uspeti u tome. Uvijek su ti dueli kontra stilova bili i najinteresantniji. Stalno očekujemo od tih boraca koji su u stand-upu da pogode taj udarac, da pogode, da pošalju protivnika u carstvo snova, što bi se reklo, a s druge strane čekamo sa druge strane da rival prenese borbu u parter i da proba da je završi na pravi način. MMA sport je dosta napredovao. Nekada smo i gledali često sudar različitih stilova, međutim danas smo svedoci toga da svako od njih radi praktično sve. Svi ozbiljniji MMA timovi imaju i trenere za kickboks, za rvanje, za parter, znači prosto u svakom MMA timu koji je ole ozbiljan radi se svi segmenti, tako da nekada ne možemo čak ni da znamo da li je neko došao sa nekom dobrom, što se kaže, pozadinom, da li je došao iz rvanja, da li je došao iz udaranja. Ili iz jiu-jitsu, recimo. Da, ja sam imao prilike da vidim kada sam gostovao u jednom timu, u francuskom najboljem timu, MMA Factory-u. Sećam se kada sam sa drugarom koji je tamo trener komentarisao dvojicu momaka koji su radili sparing boksa, posle toga i MMA. Međutim, kada su radili boks, ja sam mu rekao,
što se, vidite, ja znam, dugo sam u ovom sportu, ali nisam mogao da procenim odakle dolazi, šta mu je pozadina, čak sam pomislio da je bokser, rekao sam mu, vidi se da dolazi iz boksa, odlično radi boks, on kaže, ne, nije on bokser, on je rvač. Ja sam se potpuno frapirao, moram priznati, jer nikada nisam baš toliko manuo, odnosno nikada nisam video nekog rvača da toliko dobro boksuje, što je naravno danas nešto što je potpuno normalno. Danas praktično ne možemo ni da znamo iz kog stila dolazi, šta preferira. Ovde je sticaj okolnosti takav da su, ajde da kažemo, dominantniji u određenim stilovima, pa možemo da kažemo i zato što ih i poznajem i pratim negde njihove karijere, naročito Nenada Milanova, kao što sam malo pre rekao. Vidjet ćemo da li će i ko će od njih uspeti da nametne svoj stil. Ovde je jedna kategorija, među kategorija, što se kaže catch weight. Nenad Milanov je dolazio, radio je 8-4 kategoriju, odnosno srednju kategoriju i, kažem, veoma snažan. On je niži rastom, ali radi dosta dobro rvanje, jako je dobar u hvatanju i ukoliko on bude skratio distancu, ukoliko bude, što se kaže, žargonski spojio ruke, to će biti veliki problem za Rašu Vukovića. Ali ajde da vidimo, možda će biti nekako drugačije. Nadam se samo da će meč potrajati, da i publika može da uživa koja je kraj malih ekrana, a i mi ovde da vidimo nešto interesantno. A da, moram samo da napomenem, Dušan Đakić je čovek koji je najavio praktično Nenada Milanova, legenda. Jeste, Duleta ja dugo znam i trenirao sam ga, mi smo drugari dobri, tako da eto... Da, živa legenda MMA borba u borbi u Srbiji. Dule se oprostio, nažalost, od MMA sporta, ali znam koliko njega srce vuče i mi se često našalimo, ko zna, možda ćemo ga ponovo videti. Da. Ne, evo, kreće prva runda i da vidimo. Ajde, da ispratimo, da. Uf, dobar udarac. Ovde je prošao jedan udarac, ali moram reći da je Nenad izuzetno tvrd. Znam tačno da može mnogo, mnogo da podnese. Da, vidimo evo da je on skratio distancu i da je pokušao da ga smiri. Ovde je sada klinč, vidjet ćemo šta će se događati. Ovde je nezgodan jedan lakat seo, ali evo on je sada spojio ruke i sad ćemo vidjeti ili nije, ali da, sada evo, jeste, sad čini pokušao mi se. Sada imamo tu njegovu snagu koja treba doći do izražaja. Ja znam da on može izuzetno mnogo da izdrži, da je jako tvrd momak kada je radio protiv Nikole Lazića, to je bio pravi vatromet, jedan meč koji je bio vrlo neizvestan, mnogo razmena udaraca, mnogo se svega videlo i znam tačno da je veoma tvrd, sad ćemo videti kako će... Ovo iziskuje neverovatnu snagu i jednog i drugog. Tako je, ovde vidimo klinč. I obzirom da su tri runde samo u pitanju... Pogledajte samo poziciju glave Vukovića, ta pozicija glave njemu garantuje koliko toliko distancu na kojoj može da zada određene udarce. Ovde vidimo da pokušava da čuva koliko toliko distancu, ovo je zapravo klinč, ali čuva taj prostor iz koga može da zada neki udarac kolenom. Da, evo, sad ćemo videti da li će... sada da ne bude prebačen u parter, pokuša tako da je, se odbrani. Tako je, da. E sad, vidimo da je Milano uspeo da nametne svoj stil, da ga je smirio. Da. Mada je dobio, eto, ima sada podsjetnik na taj udarac. Jeste, dobio je nekoliko dobrih udaraca, definitivno. Da, i vidi se odmah ta rasekotina na čelu, ali ništa to ne umanjuje nalet Milanova i dalje. Ne, ništa, on definitivno ovde ima inicijativu. Sada, ukoliko se meč ovako nastavi, bez obzira na sve, ne znamo koliko će biti, vidimo da je on nametno svoj stil borbe i... Da ne dozvoljava Vukoviću da on razvije svoju borbu. Tako je. Očigledno da Vuković ima prednost na distanci i Nena to neće dozvoliti. Sada vidimo ovde poziciju glave Milanova koja mu garantuje da, da može da zada neki udarac i sa druge strane da ne dozvoljava Vukoviću da se savije i da probije, što se kaže. Sad ćemo videti da li će Vuković uspeti da se okrene ili neće. Da. Milanov je, kažem, snažan i dalje uspeo da ga zadrži na konopcima. Ovde definitivno dominaciju ima Milanov. Da, to je ono što se boduje, dominacija, kako se koristi ring, evo sad je uspeo Vuković. Mnogo stvari sudije gledaju, da, mnogo stvari gledaju, ali svakako gledaju to koliko je dominantan, koliko štetu opet nanese, gledaju koliko je udaraca zadato, gledaju mnogo stvari. Sad dosta se menjalo što se tiče MMA sporta, mnoga su se pravila promenila, ali ono što je definitivno ostalo i ono što će verovatno ostati jeste to da će sudije bodovati evo ovako kao što vidimo nametanje jednog stila, nametanje inicijative svoje i tako dalje i tako dalje. I pored toga što Vuković ovde uspeva da zada određene udarce, mi vidimo sve vreme dominantnu poziciju Milanova. Tako je, sve vreme dominantna pozicija
I to kada se ova runda bude završila, kolena, da, jeste, zadeje se. Vrlo neugodni udarci, posebno jest, u butinu. Postoje ti udarci kolenom u butinu, ili ono što kažu paralizu, postoje stompovi kada udaraju dole po stopalima. Sada će pokušati da ga prevedu u parter, ali jako dobro to Vuković brani. Sada prelazi na hvat single leg i mislim da će ovo uspeti da obori. Deluje da je... Skoro da je uspeo, ali je uspeo da se izvuče. Ono što bi bilo potrebno ovde, malo je falilo da ga obori, mislim da je samo malo falilo da ga izvuče. Imao je dobar hvat, dobru poziciju, Vuković je praktično seo, samo da je izvukao, mislim da bi on praktično otišao dole, ali eto, uspeo je da se izvuče, da povrati bazu, znači, što mi kažemo. Četitke Vukoviću na svemu tome, on uspešno odoleo ovom naletu Milanovu. Da. Milano možda nije, evo ga, i uspeva da ga izvuče. Sada ćemo vidjeti da li će se odmah podići ili će on uspeti da ga zadrži. Sada bi trebalo da mu zaključa noge i mislim da će na to i krenuti ili će otići u full mount. Uspeo je full mount, da. Još treba sada da prođe. Ne dozvoljava mu još uvek, ali to je veliki problem zato što je on praktično sabijen. On ne može apsolutno ništa da uradi odavde, on jedino može da se brani. Nena će sigurno probiti to. Evo ga, vidim. Sad je tu veliki problem, ovde je nesporno da je Nenad Milanov i pored dobrog početka Vukovića, nesporno je da je Nenad Milanov uzeo ovu rundu, sada ćemo videti kako će se završiti, da li ima snage da ga eventualno završi ili da... Čuveni ground and pound, ako se ne varam. Jeste, to je jedan segment po kome je MMA sport specifičan, nećete nigde videti da ima kombinacija partera, odnosno grepa. Evo, da, sada vidimo, sada vidimo napad. Da, Rinejke Čuk, pokušaj Rinejke Čuka i moguće da će uspeti da završi. Vidim da je to... Vuković čini mi se već, ali još 12 sekundi, hoće izdržati. Videti, zato što Vuković dosta nisko drži bradu. Da, tako se mislio. Drži nisko bradu i zbog toga, možda su malo i konopci zasmetili Milanovu i zbog toga nije uspeo da ovo... Da. Zvono kao spas za Vukovića u ovom trenutku. Definitivno, nesporno je da je Nenad Milanov uzeo prvu rundu. Jako lepo je otvorio Vuković ovaj meč. Da, Vuković uspeo da zada tih prvih nekoliko udaraca koji su, kako se meni čini, čak i malo uzdrmali Milanova. Evo, ovde je pao Milanov od udarca, jest, definitivno. Ali on, ja, evo, ponavljam po ko zna koji put, izuzetno tvrd momak i... Evo, i to nam je dokazao po nastavku prve runde i slažem se potpuno. Vratio se, da nametnuo svoj stil i... Rundu je priveo kraju skroz u svoju korist. Sad ćemo videti kako će se odvijati ova druga runda. Evo sad vidimo da ovo da, bacanje. Težak zadatak za Vukovića da proba da preokrene stvari. Ovde je Vuković uspeo da se odbrani jako dobro zato što je spustio bradu doli, nije dao prostora da ova ruka uđe duboko, da ode na vrat i da u stvari plasira ovu završnicu do kraja. Evo vidimo i te posljedice udaraca Vukovića. Ali sjajna borba, moram priznati, sve ono što MMA pruža i sve ono što je onako baš kad se dva klasično suprotna stila sastanu u ringu ili oktagonu, potpuno je svejedno. Evo sad ćemo videti dalje. Nekim ljudima to čak nije interesantno kada dođe dosta do rvanja, hvatanja. Ljudi ne razumeju mnoge stvari, ali MMA publika se u posljednje vreme dosta obrazovala, tako da ljudi kada vide ovakve situacije... Kako reče moj kolega Milan, to je najbrže rastući sport, jedan od najpopularnijih sportova. U ostalom, za vreme COVID-a imali smo prilike da gledamo UFC borbe. Tako je. Praktično, mislim da je UFC bio, odnosno MMA je bio sport koji je prvi krenuo ovaj, u ovo doba COVID-a. I tu organizovane borbe koje tako, su išle praktično svake nedelje, to se održava tamo u Abu Dhabiju, očigledno da je Dana White i cela ta organizacija pokazala celom svetu nešto što se tiče organizacije. Ne govorim samo o MMA svetu, govorim o sportskom svetu uopšte. Tako je. Jedino su Belorusi u futbolskoj ligi i Dana White radili čitave godine. Jeste. Pošteno rečeno. Belorusi, kod njih izgleda nema korone, a ovde ima, ali su uspeli u svemu tom. Druga runda je pred nama. Da vidimo sada, Vuković zaista mora da bude vrlo oprezan. Očigledno da koristi taj prednji kroše da bi... Da, da bi pogodio Milanova, vidio je da Milanov malo niže drži ruke. Sad je oklizno se. Sad ne znam da li je ovo bio udarac ili je bilo klizanje. Meni se čini da je bilo klizanje, da je sudija odmah krenuo da prekine. Sad ćemo videti, da. Sada ovaj ring biva sve klizaviji zato što se borba poprilično odvila i u rvanju, malo su bili i dole, tako da... I poznato je da ove mere zahtevaju da... Da bude non-stop čisto i da bude dezinfikovano i to su dodatne probleme. I sad stvara probleme. Kao da su na ledu obojica,
šteta. Sad ćemo videti kako će se to dalje odvijeti i kome će to, ajde da kažemo, ići u korist. Ono što Vuković sada može da koristi je to što su klizavi i znojavi, tako da će njemu to malo koristiti da se izvlači iz ovih situacija lakše, koje da kreira Milanov. Tako je, da. A sa druge strane, Milanovu to može predstavljati malo problem zbog toga što je klizao. Vidjet ćemo, nikad se to ne zna, to je nekada isticaju okolnosti, a opet sa druge strane, nekada istice toga ko će se bolje snaći generalno u samoj borbi. Tako je. Evo da vidimo nastavak druge runde. Pokušaj jednog aperkata. Da, pokušaj aperkata zato što je znao da će onda tone. O, kako je snažan Milanov, neverovatno kako je oborio Vukovića. Vrlo lako sada dolazi do bacanja i evo sada vidimo dolazi u poziciju polugardova. Pozicija polugard njemu garantuje jednu dobru kontrolu. Vidjet ćemo da li će zaključati svoje noge ili će jednostavno prolaziti u side poziciju ili ponovo full mount poziciju. Ima više načina da se recimo privede borba kraju. Evo sad vidimo odlazak u side, da. Odlazi u side. Sad ćemo videti da li će otići u mount poziciju jer može da udarcima njega praktično završi. Tako je, završi. Da, a jer ja vidim da on ovde sada se tempira da pređu full mount poziciju. Da, i mora da bude oprezan Vuković jer uvek postoji ta neka završnica bilo na nozi, ruci ili taj neki dečok. Evo sad ovde, da, evo sad ovde vidimo upravo ovo što smo govorili, došao je u mount poziciju, ali to je bilo više nego očigledno da će se dogoditi. I evo sad ćemo videti da li će Vuković morao dozdo da radi, inače će sudija prekinuti. Da. Sad ćemo da vidimo šta će se dešavati ovde. Problemi, ovo su veliki problemi sada za Vukovića, Milanov. Veliki, veliki, mislim da će ovo sudija prekinuti. Kraj. Da, kraj. Da. Kao što si rekao, mora da se brani smisleno, mora da radi da sudija ne bi prekinuo, ali Milanov je zaista on fantastično radio. On se jeste branio, ali nije mogao apsolutno ništa da uradi. Ovde bi Milanov, što se kaže, polivao i polivao udarcima. I možda bi se završilo i nekom težom povredom. Ovo i sudija tu varijanta. Ništa. I tako je, stalno pričamo o MMA kao jednom od najbezbednijih sportova, jer sudija odmah reaguje na ovakve jeste, stvari. Jeste, videli ste ovde, tako neće dati da ode evo, negde nije, dalje, nije da dođe bilo, do neke nije povrede. Bilo smislenog branjenja od strane Vuković, jednostavno ne, je Milanov ovde da je probio odbranu. Da, da je pokazao neku inicijativu da izađe. On jednostavno ne može iz ove pozicije udarati protivnika. Tako ovde je, mora da je beži iz full mount pozicije, mora pravi pritisak na jednu ili drugu nogu, odnosno butinu svog protivnika kako bi mogao da isklizne, vrati se prvo u polugard, pa onda u gard dalje, da ga vrati, pa onda da ustane i tako dalje i tako dalje. Ali mislim da nije imao snage ali za tako ovde, nešto. Ali ovde, na ovaj način na koji on odabrao da se brani, on je hteo da pokaže aktivnost da sudija ne bi prekinuo, ali je jasno da on nije mogao iz te pozicije ni jednom ni da dokači Milanova, a da je svaki udarac koji je Milanov bacio praktično završio tamo gde on želeo, to je na glavi njegovog protivnika. Da, sve četvrtke jedu Milanovu, potpuno zaslužena pobeda i kao što si najavio, Nenad Milanov je napravio ono što je zamislio, preneo svoju taktiku i sprovao u delo i prosto Vuković u ovom trenutku apsolutno nije imao nikakvu šansu protiv mnogo snažnijeg Milanova i ta snaga je praktično došla do izražaja. Jeste i definitivno se videlo da Vuković nije spreman za borbu ovog tipa, znači da nije spreman da sa njim radi u tom hvatačkom segmentu jer je Nenad Milanov relativno lako došao do takedowna, do bacanja, a onda još lakše do full mount pozicije iz koje je praktično završio meč. Kada radite sa nekim koji je kao Nenad Milanov snažan, vi morate za to dobro da se spremite, a sa druge strane morate mnogo bolje poznavati partnerne tehnike da biste mogli da se da iz onakve situacije izvučete. Da. Vuković nije pokazao dole baš neko znanje, možda bi bilo dobro da poradi na tome i da se u sledećem meču pojavi sa mnogo bolje znanje. Sada je video gde je prosto slabiji i na tome će morati da poradi. Svakako, svaki poraz može predstavljati jednu dobru lekciju ukoliko to čovjek zna da nauči i iz toga izvuče pouku. Ja volim da kažem preko trnja do zvezda, dok naučiš tako da izgubiš, da ne možeš da naučiš da pobediš. Tako je, nije baš dobro mnogo gubiti, tako ali je bolje pobediti nego izgubiti, tako ništa nije sporno. Bolje učiti iz pobeda, tako jer je, i tako tu ima nekih grešaka, ali kako se spremao za ovaj meč? Zadnjih 20 dana nisam ni trenirao, zbog ozbiljne povrede. Bukvalno noge spremne za operaciju. Ali nisam htio da propuštim priliku koju mi Aleksa četitke, naravno, evo čujete, Radovana Vuković ima ozbiljnu povredu i svaka mu čast u tome što je ušao u ring protiv Nenada. Svaka čast Nenada pokazuje Milanova da je veoma hrabar. Veliko momak, srce, svaka mu čast. Veliko zaista poštovanje za njega, kao i za sve ove momke koji se nađu na borilištu. Treba imati hrabrost i ući pre svega u ring. Ja sam uvek govorio da svako onaj ko se pojave, da li u ovom ringu, da li na bilo kom drugom borilištu, da uživa moje veliko poštovanje, a trebalo bi poštovanje publike. Nekada publika zna da bude
vrlo neprijatna prema tim borcima. I... Ali ne znamo pozdravljeno, evo sad smo saznali da je čovjek bio povređen, da je to ozbiljna povreda. Pa da je on dosta